Hvala vam na poverenju koje ste ukazali. Sigurna sam da ćemo to opravdati. I znam da sa nestrpljenjem očekujete da uđete u svoju učionicu i sednete u svoju klupu. Ali ja bih vas najpre zamolila da saslušate pismo ministarke prosvete upućeno prvaci. Dragi đaci prvaci, danas po prvi put sedate u đačke klupe. Učenjem prvih slova, pisanjem i čitanjem pravite prve korake na dugoj i uzbudljivoj stazi sticanja novih znanja. Budite odvažni, vredni, marljivi i istrajni. Uspeh i dobre ocene neće izostati. Na putu sticanja znanja i vaspitanja imat ćete podršku. Vaši učitelji će uvek biti uz vas da vam pomognu i da odgovore na svako pitanje. Budite radosni, ali je važno da budete pažljivi na časovima i da redovno radite domaće zadatke. Škola je mesto gde ćete upoznati nove drugove i prijatelje sa kojima ćete se dugo, dugo godina družiti. Sigurna sam da će vam školski dani ostati u lepom sećanju. Važno je da pokazujete poštovanje prema vašim učiteljima i ostalim zaposlenima u školi. Budite pažljivi prema svojim školskim drugovima i drugaricama, međusobno se pomažite i darujte jedni drugima sve svoje vrline. Važno je da znate da sa početkom školovanja ne prestaje igra. Igra je deo učenja i školskog života. Nastavite da se igrate i učite kroz. Želim vam srećan polazak u školu i sticanje novih znanja. Želim vam da rastete zajedno sa svojim znanjem i da stasate u dobre, pametne i vredne ljude kojima će se ponositi vaši roditelji, učitelji i nastavnici.